Živela Srbija, živeli vi meni do sljedećeg pitanja. Boži narode, svima vam nazivam Boga, jer jedino u njega možemo i da se uzdamo. Nažalost, naša Srbija je razdešena, razgrađena, smrvljena, opljačkana. Zadovoljstvo mi je što sam večeras ovde, jer sam još kao mlad novinar dolazio da se poklonim žrtvama, a tada su po 3 žbira zapisivali ko je upalio sveću. Eto, takva nam je bila sudbina, ali evo nas, Bogu hvala, vidim da jedan od najhrabrijih, ako ne najhrabriji odbor zavetnika je upravo u Lazarevcu i veliko mi je zadovoljstvo što ih ovde pozdravljam. Svi dobro znate da je zavet Srbiji Sveto pismo zovu zavet, da je to ugovor naroda i Boga. A zavet u našim uslovima je uvek značio državotvorno i nacionalno pitanje. Ono je, nažalost, danas uništeno i mi moramo početi iz početka po ugledu na svoje pretke i na svoje dedove koji u ovakvim prilikama nisu se ustezali da dignu ustanak, da ustanu na imperije kao što je bila jedna Turska imperija i da povrate svoju državu. Nažalost, političko stanje u Srbiji je katastrofalno. Mi se suočavamo sa izdajničkom vlašću. To je jedan vazalni oblik vladavine, nepoznat ne samo političkoj istoriji Srba, nego nepoznat političkoj istoriji mnogih zemalja. Mi imamo predsjednika vlade koji je čak zapretio srpskom narodu da će da mu menja mentalitet. Na naš mentalitet je malo uticao Sveti Sava, kam da je malo više. I neki naši velikani, a on bi to da promeni nekim dekretom. Izjašnjava se da je kalvinista, da on nama uvodi protestantski moral i nije zapamćeno da jedan vladar u Srbiji preti prozelitizmom da promeni narodu svom veru. Ja se zaista pitam ponekada da li je moguće da sve to nemo posmatramo i na sve to ispada kako pristajemo. U čemu jeste suština zavetnika? Još od kad su nemačke štuke 6. aprila nadletele Beograd, čini mi se da vedro nebo nad Srbijom nije bilo. Ali šta se događa sada? Sve novi i novi neki ishode jedni iz drugi i pogledajte 25 godina ko vlada srpskom sudbinom, u šta se to pretvorilo u jednu cirkusku predstavu. Bilo bi mnogo smešno da nije tragično. Ja sam duboko uveren da pljačka Srbije koja je izvršena ne može da se pripiše samo pohlepi oni koji su bili na vlasti. Lično mislim da je ona inspirisana sa nama dušmanskog i neprijateljskog zapada. Da je to bila jedan projekat da se Srbija baci na kolena i da ne može da se povrati. Mi nemamo danas ni jednu oblast društvenog života, ni jednu oblast privrede koja pokazuje bilo kako normalno stanje. Dakle, preti nam jedna potpuna sveukupna propast. Stigli smo dotle da branimo decu od zakona te iste države. Naravno,
uvažena gospođo, predlažem da decu branimo po zbegovima, onako kako smo činili od turskih dahija. Davali smo danak u krvi, evo sada ponovo treba damo danak u krvi. Verujte, pokušat ću u jednoj rečenici da kažem. Čim vam pomene da vas vodi u Evropsku uniju, neko zlo će da vam učini, nešto će da ukrade, ako ništa drugo, a to izgleda najmanje. Dakle, Evropska unija je jedan propali koncept čak i za one države koje čine okosnicu te Evropske unije. Možete misliti kakva je pozicija tamo jedne Srbije koju oni iz dna duše mrze i čiju propast potpuno snuju. Može li iko da mi navede jedan dan da je prošao u ovoj zemlji od tog nesrećnog 5. oktobra pa i ranije, da nismo bili izloženi nekoj ucjeni sa zapada, da nismo bili izloženi nekoj pretnji i nekom pritisku? Gde su granice naše izdržljivosti? Ili smo ih pogrešno postavili? Šta je suština zavetnika? Pokušaj da jednom istinom krenemo u politiku. Jer oni su gotovo, hoće da nam legalizuju pravo na laž u politici. Kad ga uhvatite, on kaže, pa to je politika. To kaže, ima pravo da laže. To nije istina. Znamo mi šta je politika od Aristotela na ovamo, šta je politika bila srpske države do 914. godine, najbolje uređene države za koju znam u političkoj istoriji Evrope, a možda i celog sveta. Nemoj oni nas da uče demokratiji, nemoj da nas uče kako treba urediti jednu državu, privredno, politički, vojno i na svaki drugi način. Srpski parlament izglasao dolazak i pravo NATO pakta da komotno ušete u ovu zemlju. Kako? Pa kao okupator. Kako može druga strana sila da se javi u bilo kojoj zemlji na ovom svetu? To je jedini parlament za koji ja znam u političkoj istoriji sveta da je podigao ruku i izglasao. Oni danas lažu i nabrajaju nekakve usluge da su oni sprečili su rezoluciju o Srebrenici. Zajedno kažu sa Ruskom federacijom. Mislim, zaista čovjek treba da bude neverovatno da pristane na takvu laž. Mi se moramo podsjetiti da je nesrećni premijer Vučić dao izjavu u Londonu oči donošenja te rezolucije sledeću: učinili smo veliko zlo 90. godina i nepopravljivu štetu. Dao im signal da donesu tako nešto. A onda kad su doneli, 3 njegova ministra su glasala za tu rezoluciju, pa se utišalo. Ona veštica što jaše vratilo, što nam je posekla zapis 8 vekova star, ona je prva glasala. A onda lažu da su zajedno spasili naše svetinje na Svetom Kosovu i Metohiji. To je apsolutna laž. Jedino ko te svetinje za koje živi, to su ovi divni zavetnici. Jer znaju da bez toga ne može da opstanemo. Ne može da sastavimo 50 godina u istoriji. Naravno, oni kažu da su oni tražili da Rusija stavi veto za ulazak te fantomske šiptarske države UNESCO. Što je apsolutna laž. Sklon sam da verujem da su bili dali načelni pristanak. Kad god nam Rusi nešto spase, oni se pobune. Krivo im što su nam nešto spasili. To je naša istina.
sam 9 godina po Kosovu. Niko ne pominje danas te zločine. Niko ne pominje državne mere najvećih zločinca u istoriji srpskog naroda da se Srbima otmu Kosovo i Metohija. Oni su u direktnoj korelaciji sa onim što danas radi Evropska unija i Amerika. I mi možemo to da spasimo samo ako uradimo sve suprotno. Zašto su doveli NATO pakt između ostalog baš sada? Zašto im se žuri? Zato što je onaj nesrećni čovek, bivši Tadić, onaj predsjednik, doveo Eulex na Kosovo. Sad im preti terorizam. Taj Eulex se plaši. Ako vrate pod okrilje Ujedinjenih nacija na scenu stupa Rusija, pravo sa svojim bataljonom, pravo da mi postavljamo pitanje rezolucije 1244 i da tražimo se vrati naša vojska dole. Da bi se to izbeglo, oni na mala vrata dovode zločinačku alijansu NATO pakt u bedne ostatke Srbije da brani njihov Eulex na Kosovu. To je suština. I oni lažu. Zavetnici su ustali da se NATO pakt istera iz Srbije. Ja vas zaista molim u ime Gospoda Boga, gde god čuli koga i videli, zovite 27. Ja moram da kažem, nisam srećan zbog toga. Da li je moguće da mi ne vidimo da nam je na čelu države čovek umno poremećen? Mi više nemamo ljudskog poštenja u sebi da to priznamo. A šta onda očekujemo? Vidimo li da čovjek ne zna šta priča? Vidimo li da srlja u direktnu izdaju naroda i države? Vidimo. Neće sutra biti povratka. U tome je stvar. Ja vas na kraju, verujem da Stefan jedva čeka da vam govori o programu Zavetnika i tako dalje. To je jedna časna, veličanstvena organizacija. Verujte, ne znam da li postoji normalna država na svetu koja ne bi volela da ima te mlade ljude koji 4 godine su skupljali studentski džeparac i javno nastupali da odbrane Srbiju. To je naravno za svaku pohvalu. Kad pogledam 4 godine ovo što su radili, zaista ne može čovjek da vidi ni jednu grešku. Ali ta greška, po mom skromnom uverenju, njeno ishodište nije samo u pameti tih mladih i obrazovanih ljudi. Njima Bog pomaže. A pomaže im Bog zato što se pravedno postavljaju i ponašaju. I dokle tako rade, dokle će Bog i da im pomaže. Završit ću. Nemamo dve Srbije. Nemamo dva života. Što se mene lično tiče, mnogi moji prijatelji iz starih dana me zovu i pitaju pa kad će taj ustanak? Bolje nego da umiremo po tim njihovim štalama od bolnica, bar da ko ljudi se časno postavimo. Tako su nam i dedovi radili. Da je lako biti Srbin i nema Srbija. Hvala vam.